trenutno u Mexico City. Nažalost, ovih godinu dana imamo ovu pandemiju sa koronavirusom. Koliko je Latinska Amerika pogođena pandemijom, a pitam vas ne samo kad je u pitanju zdravstveni problem i zdravstveni sistem, sve, nego koliko je pogođeni kad su u pitanju ti socijalni odnosi, a i ekonomija, i kako će to uticati na dalje, na razvitak evo Meksika konkretno. Da, to je najgori aspekt celog ovog ludila, koje naravno da ima neke ozbiljne opasnosti, naročito za određene slojeve, određene vrste ljudi, s obzirom na zdravstveno stanje, na starost, na sposobnost organizma na samoodbranu i tako dalje, ali da se ovoliko dovede svet do katastrofe ekonomske, finansijske, duhovne, mislim da nije bilo pravog razloga. To je sada moje lično mišljenje. Nisam naučnik u tom pogledu da znam išta o virusima. Ja se samo sećam kad je sve počelo, pošto sam imao u Americi kad sam studirao biologiju za ljude kojima nije osnovna nauka tokom školovanja prirodne nauke, ali smo morali da imamo hemiju, biologiju, geologiju, još jedno, ne sećam se ni šta je bilo, astronomiju, da bome, da bismo imali ipak neko šire obrazovanje. Sećam se tačno kako me pogodilo kada je profesor rekao, i to mi je ostalo u sećanju, izniklo iz pozadine mog sećanja, kad je sve ovo krenulo, njegove reči da virusi nisu živi organizmi. Ja to nisam znao u to vreme, nisam se bavio tim i nema interesovao, čuo sam za viruse, i da je rekao da najbolje što bismo mogli da prihvatimo, najveći ustupak da damo, je da kažemo su oni kvazi bića nalik živim bićima. I znači, meni je odmah bilo nešto tu malo sumanuto kad kažu da ubijemo virus. Kako da ubijete nešto što nije živo? Ali to je sad druga rasprava. Znači, postoje neke mere koje treba preduzeti, to je sada pitanje pravih stručnjaka i prave namere državnih organa, državne uprave da zaista spasu narod ili da se iživljavaju nad njim. To je sada veliko pitanje. Da kažem, u celoj Latinskoj Americi je slična situacija, a u Meksiku isto tako katastrofalna. Recimo, posle proizvodnje nafte, meksički budžet se puni sa oko 30%, 30% budžeta prihoda države zavise od turizma. A turizam je izgubio 90 i više posto. Znači, ostaje samo domaći turizam, koji je minimalna stavka, jer to jedna klasa viša. I to je takva razlika, recimo, sada da otkrijem, ja kad sam računao po toj formuli koju su nam dali pre godinu dana na univerzitetu, da vidimo gde mi spadamo, pošto je puno profesora počelo da drnda u prazno o tome, o tim socijalnim razlikama, o tome kako je nepravda prema sirotinji, ne znam ja, što je legitimna priča u suštini, ali od nekoga ko bi onda trebalo da se odrekne nečega upravo za tu sirotinju. Oni su nam dali neku formulu gde smo mi ubacili naše podatke i sve to, i onda smo shvatili da smo mi svi, koji smo ovako neki profesori sa više primanja i višim statusom, da smo mi, ja sam mislim upao u 3%, nisam u onih 1%, jer ipak je to još jedan kvalitativni skok, ali sam otprilike u 3% tog najelitnijeg dela stanovništva. Ne samo ja, nego uglavnom profesori na ovom univerzitetu, pošto je to zaista dobar univerzitet, gde jedan predmet student plaća oko 1000 i po dolara, 2000 dolara po semestru. Znači, ako imate, a oni imaju po sedmoro dece, zamislite koje su to porodice, koje je to bogatstvo koje može da pošalje petoro dece na ovaj univerzitet full time, da budu redovni studenti, a svako dete je barem 6 do 8 predmeta po semestru. Znači, to su basnoslovne svote samo za to obrazovanje. Tako da smo mi shvatili da smo u nekom privilegovanom sloju društva, ali vidim da, to je bilo pre godinu dana, već sada nemaju ljudi, strah je veliki, čak i ljudi koji imaju primanja, pošto držimo nastavu preko interneta,
ali ako bi se to preseklo, mi bismo odmah spali u tu masu koja je onih 99% što se kaže, na ivici egzistencije. A ovde kad pogledam po okolini gde ja živim, to je skoro sve zatvoreno. I to ne samo ono zatvoreno privremeno, pa vidi se kroz prozor, kroz izlog, da tu ima i dalje mogućnosti nade da će se... Ne, to je sve iseljeno, prazni goli zidovi. Kao u Beogradu. Da, tako kažu, i to je svuda. E sad vidite, imate recimo Nikaragu, koju svi ocrnjuju zato što je socijalistička, imaju oni probleme i svaka država ima probleme i sve ostalo. Ali oni, na primer, ovaj Noriega nije Noriega, nego, Bože mili. Ortega. Nije. Ortega. A, Ortega, da bome, da. Ortega je, nije zatvorio državu, mislim, njihova vlast nije, barem ono poslednje što sam znao, nisu zatvorili, nisu ograničili ništa i nikakve velike razlike nema, ima obolelih, ima problema, ali nije došlo. Oni su naravno veoma siromašna zemlja, puno na ivici tog nekog opstanka ekonomskog, ali i dalje sve radi. Ja znam po mom komšiluku ovdje gdje živim, gde je relativno tako neka pristojna finija klasa, kad je sve ovo počelo, svi su ostali kod kuće i redovno su nam isporučivali hranu. Ja ne kupujem to, nego sam spremam, ali ovi komšije, jer to su sve gospođe fine, koje neće da kuvaju, njima je to ispod časti, oni neće da se voze metrom, oni neće da se voze javnim prevozom, jer to je stravično, oni se čude meni, recimo kad mi kažu studenti, kako može osoba kao što ste vi da uđe u metro? Ja ih pitam, kako to mislite? Pa, profesor, doktor, belac, plave oči, evropljanin, i ulazite u metro. Pa, brže je, jednostavnije, jeftinije i nemam para da plaćam šofera sa i limuzinu da to... A moji studenti, dok ja čekam autobus ili metro, njima dolaze limuzine, šofer izlazi, otvara vrata klincima, kome treba da upali šamar i kaže, idi kući autobusom, šta tu se foliraš i tako dalje. Ali oni žive u potpuno drugom svetu i te njihove majke nikad u životu nisu skuvale ni čaja, kamoli nešto drugo. Baš je život u toj klasi je kao recimo oni u filmovima o engleskoj aristokratiji što vidimo, da je puna kuća. Moja komšinica ovdje ima, ja ne znam više koliko tih sluškinja ima, to je stalno neko izlazi, odlazi, dolazi, e sad se sve to smanjilo. To je 3 puta ili 5 puta na dan su dolazili ovi iz restorana koji su donosili, pa se sve to donosi onako baš gospodski, nije ono upakovano ko kineski onaj restoran što vam dao ono plastično, nego baš ono fino sa tanjirima, sa svime, sad više nema. Jer to je, svaki taj obrok je košto 20-30 evra kad se tako radi. I ne možete da održite to kada se to otegne na, evo, koliko, 7 meseci. Ja imam neke administrativne stvari koje treba da uradim ovde, već preko 7 meseci, 8 meseci, to stoji. Meni to nije hitno, neću nastradati ako to i ne uradim, apsolutno. Ali zamislite ljudi kojima je potrebno zbog biznisa, zbog... Savezna vlada je rekla, zaustavlja se sve, oni primaju platu, imaju sve beneficije, ali ni jedan više proces nisu dovršili, ni jednu tu administrativnu stvar nisu doveli do kraja. I sad sve to stoji, čeka, sve te kupoprodajne stvari, biznis i sve živo, umeđu vremenu ova sirotinja je sve gora i sve više kriminala ima, tako da nije, mislim ovde je lepa stvar što je uvek sunčano i toplo, pa bar to ne morate da mislite kao sad u Srbiji gde kad udari zima i nesreća vi imate barem 4-5 meseci gde morate, ne možete da preživite ako niste obezbedili barem za grejanje. Tako da, ovo je nešto što je, ja sam rekao već ranije, još u februaru sam ja napisao jedan članak poluakademski, koji je objavljen na jednom sajtu, ali niko nije to obratio pažnju, sam rekao da se, ja sam ga napisao na engleskom, pa posle na srpskom, da dolazi do globalne Miloševićizacije. Sećate se, ja nisam još već bio tamo, ja sam se ocelio od 86. godine,
kako je u vreme, naravno ne krivim samo Miloševića, ali konkretno u Srbiji je to bio on, koji je doveo do tog propadanja opšte bede, opšteg osiromašenja, gubitka srednje klase, prebacivanja ljudske koncentracije sa nekih građanskih stvari, sa nekih stvari koje treba da, koje mora da interesuju građanina, svesnog, odraslog čoveka koji mora da bude aktivna politička jedinka, koji je sve to smetnuo sa uma i usredsredio se samo na puki opstanak. Vi znate, sigurno ste bili tamo, one inflacije i sve to kako je bilo. I od onda se mi nismo oporavili. Od onda traje to ludilo i to zaluđivanje i ta stalna beda i borba za goli opstanak, a u međuvremenu oni vlasti, ljudi koji su se uvukli u taj sistem iz kojeg neće da izađu, jer oni su sad paraziti na tom društvenom organizmu, i takozvana opozicija i takozvana vlast. I oni samo isisavaju od nas koji smo već one rage bez trunke krvi u sebi, ali i dalje teglimo nekako tu državnu kočiju koja ide sva rasklimana i nikakva, dok jednostavno ne bude se raspala skroz i raga ne padne i izumre, jednostavno crkne. To se sada radi na globalnom nivou, gde se ceo svet svodi na ono što su Srbi bili 92. 93. kad su bile one sankcije i ona nesreća, inflacija i sve ostalo, ako sam potrefio godine, ne sećam se tačno, gde ste vi dobijali koliko, par marki mesečno platu, a od toga treba sve da platite još da nahranite decu i da zagrejete kuću zimi, da kupite lekovi i sve ostalo. Znači, svi ćemo biti usredsređeni vrlo brzo, jer ovo ne može da traje ni za koga, osim za te ultra bogate koji imaju svoje rezerve i sve ostalo napravljeno za njih. Mi ćemo svi biti svedeni bukvalno na gulag jedan globalni, u kome će najpatološkiji likovi, a mi to već imamo u Srbiji gde imamo psihopatu, čistu patologiju, ne samo na najvišem nivou, nego celo okruženje, cela ta vlada je skup koji treba samo da dođe jedna velika gomila autobusa, ali ludničkih, da se sve to pokupi i skloni na sigurno mesto da bi se videlo ko može da se izleči, a ko mora da bude sklonjen radi opstanka ostatka društva, da se to sve skloni sa vrha, sa kontrolnih mesta, sa pozicija vlasti, gde jednostavno su smrtonosni za ostatak ljudskog roda, a u ovom slučaju za Srbe. Ne samo za Srbe, videli smo šta su radili za one koji sebe nazivaju Bošnjacima, to jest ovima iz Raške ili Sandžaka, ako hoćemo i po njihovo. Znači, vi imate potpuno očigledno ubijanje, maltretiranje i psihološko i fizičko istrebljenje jednog naroda pred očima, ali se niko ne pokreće, niko neće da napravi nešto, taj iskorak i kvantitativni i kvalitativni, da sruši, da razjuri i ove koji su u takozvanoj opoziciji, jer i oni ništa nisu drugačiji, i oni sve ovo podržavaju, i ranije su i doveli do ovoga isto tako bili paraziti, a još gori bi bili kad bi oni sada došli na vlast. Znači, nama je potrebno potpuno oslobođenje, prvo da izađemo iz te paradigme, da se izađemo iz te kutije, iz tog kaveza u koji smo zatvoreni, a on u stvari nije zaključan, ključ je u našim rukama. I mi moramo to da uradimo, da otvorimo ta vrata, da izađemo, da šutnemo taj kavez što dalje od sebe i onda da razjurimo te koji sede oko tog kaveza i na cevčicu nam piju krv. Ako niste za sebe, morate bar za tu svoju decu, ja nemam decu, imam bratanice svoje, imam drugu rodbinu koja ima decu, kad gledam njih, meni se srce cepe, jer ja sam u tim godinama sada, 20 godina, 25, koliko su oni stari, ta generacija, ja sam putovao po celom svetu, imao slobodu kretanja, slobodu izbora, slobodu života, da radim šta ja hoću, da nikome ne polažem račune, naravno, to se to treba u nekoj granici moralno razumno i da se radi, ali imate to. I sada ja njih gledam stešnjene tu, naročito u Srbiji, gde je M klima loša sada, M u malim stanovima koji su pravljeni od ova komunizma, kad su ljudi viđeni samo kao oruđe, znači niski plafoni, stisnuti ste tu, zatvoreni, utamničeni, i da izađete, nemate gde jer je sve zatvoreno, svi biznisi propali, i da odete negde kod drugih, prijavit će vas kod rodbine da ste se okupili, doći će vam policija da vas hapsi kao da ste kriminalci, a kriminalci su u stvari na vlasti i
ne samo kriminalci u onom smislu da kradu, lažu i ostale bezazlene stvari sa današnje tačke gledišta, to je strašno u stvari samo po sebi, nego su kriminalci u tom smislu da su ubice i da su sada postali otvorene ubice sopstvenog naroda. O tome se radi. I da taj narod mora da shvati da nešto mora da se uradi. Ja imam neke svoje ideje, ali nije sada ni trenutak ni mesto, ali hoću da kažem, ovo je trenutak i u Meksiku i u Argentini recimo, i videli smo u Argentini kako je bilo, ja sam tamo živio i radio puno i vrlo mi je bliska baš volim i taj narod i tu zemlju. Videli smo kako su ih utamničeni, oni su bili među najgore utamničenim. Mada se to slabo znalo kod nas, jer niko ne obraća pažnju, imamo par ljudi tu, ovog mladog Rajka Petrovića iz Instituta za evropske studije, koji poznaje ovu Latinsku Ameriku i koji se tu bavi, i još nekoliko ljudi koji manje više prate i to, ali to nije uopšte pokriveno, iako je to veoma važan deo sveta. Mi nismo ni znali šta se zbivalo u Argentini. Oni su bili pohapšeni, bukvalno u tamnici. I onda umre Maradona, kao da ništa nije bilo. Svi na ulice, u redovima stoje, satima, nagužvani i tako dalje, jer nisu smeli to da... Znači, to je pokazalo svu tu apsurdnost, isto kao kod nas, što mi vidimo u svakom trenutku. Uskrs ne može, sad neće moći Božić, vidjet ćemo da li će moći Hanuka za one koji slave Hanuku, jer oni sve to mere da ne može za pravoslavne, ali može za muslimane, kad je bio njihov onaj Bajram, onda su ukinuli mere. Sad ćemo vidjeti da li će Hanuka moći da se slavi, ali neće moći Sveti Nikola, pa onda neće moći naš Božić, pa neće moći ova, da kažemo, Srpska Nova godina. A može ova rasprodaje Crni petak, to je dan kada su se robovi prodavali po sniženim cenama, što je potpuni apsurd. Da pravi robovi danas, bukvalno i mentalni i fizički robovi, u dužničkom ropstvu, stoju u redovima, satima, da bi išli na mesta gde se prodaju krpice koje su pravljene od robova u drugim zemljama, da bi se izvuklo i još malo isisalo iz te populacije, još malo para da, u džepove tih bogataša, i to može, a ne može da se ide na slavu, recimo. Imamo, mislim, primjeri su nam tu pred očima, samo treba jednostavno reći više dosta, skinuti tu koprenu sa očiju i srušiti taj kavez i osloboditi se, jer je očigledno da je velika varka, da ima opasnosti, ali da to nije tolika velika opasnost da bismo dozvolili da nas bukvalno porobe, unište i da izumremo od gladi, od drugih bolesti i od psiholoških trauma. Jer evo, recimo, moj student jedan se obesio. Jer njegovi roditelji su malo to previše uzeli za ozbiljno, utamničili svoju decu, a on je bio mlad, lep, zdrav, prav sportista koji je svaki dan trenirao, išao tamo, trčao satima, jurcao sa društvom, mislim, mlad čovek, šta će radi, mene sad i da mi plate, ja ne bi išao da trčim, jer prošle su te godine, sad je nešto drugo na redu. A vi zatvorite tako mladog čoveka od 21-22 godine, koji je navikao na takav način života, čak i u vilu, oni su živjeli u lepom delu grada, u velikoj kući, sve je imao svoju elektroniku, ali on je čovjek koji je navikao na ljudski kontakt, na bliskost ljudi, na izlazak, na sunce, na trku, na vazduh, i na kraju se ubio. Obesio se u svojoj lepoj sobi u velikoj vili, ima i dvorište, kuća, i bazen, i sve ostalo, ali nije to taj život. Znači, mi ne smemo da dozvolimo da nas ubiju i unište upravo tim takvim utamničenjem, i duhovnim i fizičkim. Hvala vam za ovaj govor na kraju, to je odlično, ja ću ga iseći i kao posebno deo ću ga pustiti na Srbin Info, jer stvarno je bio jako poučen i može i tekako da se primjeni, ne znam, samo na Srbinu, nego na svaki kutak naše planete. Više nije, to više nije, ja sam veoma prosrpski nastrojen, to znate, jer to je moj narod, to je moja zemlja, ali je ista stvar sad i kod Hrvata, i njihova deca su nevina, i kod muslimana, i kod hrišćana, i kod svih, svi stradaju, ono hindusi tamo, da vi vidite gde ih tukli po ulici onim bambusnim motkama, to je nedopustivo, videli ste šta se desilo u Australiji, kako su tukli ljude,
Svaki dan vidimo po Španiji, po zapadnoj Evropi, a oni nama popuju decenijama o ljudskim pravima.